Znači, kulturno-umjetničko društvo Zvirišće Šemovce je uredilo i jednu kuću. Evo, imamo i tumačicu. Kaj imamo tu, mam, dok ujdemo? Evo, tu nam je v kuhinji stol i na stolu je teglanje. To se je zvalo teglanje. Tu je na jednom koluturu namotano domače platno. Nekad se nije to pegljalo, tu bi se evo tak teglalo. Tu bi se malo dete delo gore sedet, kaj se je još opteretilo i to je dece bilo zanimljivo, jedva smo čekali dok se je teglalo. A ako neko nije imao takvo dasko, onda bi to v koritu. To se većinom je to bilo v koritu. A da vi današnje snehe malo podučite, ali bi štele one danes delati za ovakvom bi to štele, da. Ili ovoga, ili v koritu. Pile smo imali nekakvu fešticu tu, onda smo deli jednu snehu v koritu. Imamo tu i sobu, Rado, a? Sad tu je soba, da. Tu je soba gdje je, evo, sve štikano. To bi moja kolegica rekla, to su bile bogatije cure, bogatije obitelji koje su imale štikanje. Tako smo onda tu jednu sobu napravili da prikažemo kao te malo od bogatije familije. Tu je znači štikanje, a tam prek je soba gdje je sve našiveno. Gdje je sve našiveno. Gdje je našiveno, da. Jel dolaze kaj ljudi gled kak je to negda zgledala? Ma znate kaj, nema baš puno. Eto, nema puno. Evo, to je sve pa kaj našito. To bi bilo, moja bi kolegica rekla, od siromašnije obitelji. Eto. Znači, obavezno su bile i ove svete slike. Svete slike, da. Imamo ih dosta, imamo još jednu prostoriju za čuvanje starine. A tam školi bute danes rasprli isto prikaz od lana do platna. Od lana do platna. I još ćemo pokazati tu jednu prostoriju gdje čuvamo starine. Ali ova pegla mi je baš zakone. Je. Hoćete još malo popeglati da vidite mlade snaje? Bilo bi možda dobro da jedno dete da nema tu sedeti. Aha. Hoćete? Bomo.